Prošlo je godinu dana od kako nas je Siniša napustio, koliko je teško i dan danas, kažu da vreme leči sve, ali koliko je teško izboriti se sa tom činjenicom da ga nema. Dobro, s tom činjenicom je i više nego teško se boriti. Pogotovo u ovom slučaju meni, zato što smo se mi svakodnevno čuli telefonom, ako nismo skupa. Ali s obzirom da smo zadnjih 5 godina bili skupa svakodnevno, a kad nismo, onda se čujemo telefon najmanje 2-3 puta, znači to je više nego teško, ali nažalost sudbina je tako htjela. Zadesilo ga je nešto što nikad niko nije mogao ni da zamisli da će tamo se desi. Pogotovo ne njemu, čovjeku koji je toliko voleo da živi, koji je živio punim plućima i upravo sad kad smo trebali da uživamo u svemu, u deci, u poslu kojim se bavio i inače, sve što život pruža, dođeš u tu situaciju da jednostavno nestane kao da ga nikad nije bilo. Tako da je to više nego teško. Šta vam najviše nedostaje? Eto, je li ti pozivi, njegovi savjeti, priče? Pa da, nešto kažem. Ja i on smo skupa od nekih 87-8 godina, pošto smo se jedno poznavali i pre nego što smo došli u Vojvodinu. Kad smo došli u Vojvodinu, živili smo skupa ovde. I to je bilo neko vreme kad mi nismo imali ni mnogo para, ni mnogo iskustva, ni mnogo nekih velikih događanja. Znači, sve što se desilo zadnje 30 i koliko, 5-6 godina. Znate kako, s njim sam pričao o nekim stvarima s kojim nisam pričao s nikim. Znači, to su bile priče koje su uvijek bile između nas. Znači, to je bilo neko, da tako kažem, prijateljstvo, kumstvo, bratstvo koje je sticano i pravljeno dugi niz godina unazad. Tako da, normalno da mi fali, da je to jedna velika praznina. Jednostavno više nemaš s kim na taj način da pričaš. Mi smo pričali o nekim stvarima i o našim familijama, ženama, deci s kojim ne pričaš s nikim. Samo smo ja i on imali taj neki odnos. Recimo, sama priča i ta, ja sam jedini znao za tog njegovog sina dok nije napunio 2 godine. Znači, niko, čak ni roditelji nisu znali. Znači, sve te najveće stvari od poverenja i njegove i moje smo delili između sebe. I, nažalost, sad više nemaš s kim da deliš te neke tajne, neke stvari koje nisu svačije uši. Eto, kako ste se upoznali, kako je uopšte, pomenuli ste da vi ste bili, vama su sudbine faktički bile isprepletane, on je bio u Vukovaru, vi ste bili u Vinkovcima, znači i karijere su vam išle bukvalno uporedo Vojvodina, pa Zvezda, pa posle i u Italiji i sve. Pa mi smo se poznavali još, da tako kažem, sa terena naših, ja sam tad igrao s Dinamo Vinkovački, a on igrao u Borovu. Jeste, mi smo tada već bili prva liga, on je igrao u Borovu, to je bila treća liga, ali smo igrali te neke prijateljske utakmice jedni pred drugoga. On je bio mlađi, ipak 5 godina od mene. Znači, mi smo se upoznali još na terenu u Vinkovcima, u Hrvatskoj, bivšoj Jugoslavije. E onda smo, istoga dana smo došli nedaleko odavde, smo došli prvi dan, sećam se, malte ne, šta smo imali na sebi, ja i on, i ko nas je doveo. Tu smo sedili kod Slobodana Kačara, našeg prosljednog boksera, kod njega u kafiću, u Čempionu. To je bio neki, ajde da kažemo, prvi naš radni dan u Novom Sadu. Kasnije smo i živjeli skupa ovde, igrali i dešavalo se. Znači, mnogo toga lepoga. Znači, jako mi je teško da ja opišem Sinišu kao nekoga da bi ga dočarao. Znate kako, on kad je došao ovde, on je došao kao mlad ambiciozan momak koji je znao šta hoće. On je došao ovde da uspe i to su mnogi vidjeli već na prvom koraku. Ja sam znao kakav je igrač, ali mislim da ovi koji su ga ovde doveli
možda nisu znali kakav je to kapacitet i šta se krije iza svega toga. Znači, on je bio jedna velika, da kažem, gromada ljudska i fudbalska i u svakom smislu. Znači, dobili su igrača, da tako kažem, za male pare, a koji je načinio jednu svjetsku karijeru i na kraju krajeva i sam klub je mnogo zaradio na njemu, ali mislim da je zaradio više što su jednog takvog igrača imali u svom timu i u ovom klubu, nego što je to bila neka materijalna strana, iako je i ta materijalna strana nije bila zanemarljiva. U to vrijeme to bio najveći transfer u istoriji našeg fudbala, nekih milion maraka. Tako da od prvog trenutka se vidjelo da on želi uspjeh. Kad kažemo uspjeh, mislim tu na neki teren, na neko fudbalsko uspevanje, a što se tiče njega kao čovjeka, znači to je jedna taka moralna i osoba koja je uvijek htjela da pomogne i pomagala svima oko sebe. Mnogi za te njegove pomoći nisu znali, ja sam znao sve do jedne. Ali nikad nije htio da ovaj, to eksploatiš u nekim medijima, da se zna da je on tu pomagao. Više to čuvao za sebe, jer to u mojoj stvari bilo najbitnije. Možete li da se setite možda neke anegdote iz tog perioda kad ste živjeli zajedno u Novom Sadu? Da li ste možda i izlazili još tada kao mladi, u malo veći... Da se, mislim, ako je neko izlazio, onda smo to izlazili nas dvojica. Mislim, nas su svi ovdje zvali Slavonci. I svi su znali gdje je on, tu sam ja i obratno, gdje sam ja, tu je on. Znači, ali to nije bilo samo tada, to je bilo i kasnije. I u Italiji, i u Zvezdi, gdje god smo bili, uvijek smo izlazili skupa. Tako da, mnogi su čak bili ljubomoreni na taj odnos. Uvijek smo bili skupa. I svi su to znali. Tako da, anegdota je bilo milion, mislim. To sad kad bi pričali o anegdotama, šta se nama u životu dešavalo, dok su još bili momci, gdje smo izlazili, šta smo radili, na koji način smo živjeli. I kasnije, kad smo se i poženili i dobili decu, on je čak dobio i unuče, koji je mlađi od mene, nekih 5 godina. Tako da, bilo je svega, mislim. Ja znam, recimo, bili smo poznati po tome kad smo bili ovdje u Novom Sadu, ja sam, recimo, uvijek dobijao crno vino iz Šibenika i kod mene u stanu, to jest kod nas u stanu, je uvijek bilo crnog vina, kobasice i čvaraka i kulena. Tako da, mi kad završimo utakmicu, nekad nam se nije išlo da idemo svako večer po tim restoranima, iako smo stalno bili po restoranima i svi su nas ovdje poznavali manje više, nikad nismo štedili na tim stvarima. Ali nekad jednostavno ostaneš kod kuće pa narežeš malo kulena, kobasice i crnog vina, pa kad izađemo u grad za rumenimo se ne kaže, evo, kaže, Slavonci se najeli kulena i napili vina. Tako da, bilo je svega, mislim, stvarno, ne bi sad mogao da izdvajam, ali uglavnom uvijek smo bili skupa do zadnjeg dana, tako da je jako teško pričati o njemu i dočaravati koliko je bio veliki kao čovjek ili kao igrač. Što je meni kao igrač iskreno manje bitno nego kao čovjek kakav je bio. Tako da, teška je to priča. Nije lako pričati o njemu. Ali on je svakako i kao igrač ostavio tolike uspehe, ostvario, jedan je od najboljih izvođača, verovatno ikada, slobodnih udaraca. Sa Vojvodinom je osvojio posljednju titulu, sa Zvezdom, kup evropskih šampiona, titulu prvaka sveta. Pa on gdje je dolazio, to se za te klubovi su se uglavnom vezali neki uspesi. Znači, kad je došao u Vojvodinu, Vojvodina je bila prvak države. Kad je otišao u Zvezdu, bili su prvaci sveta i Evrope. Kad je otišao u Romu, to je bio možda jedna destinacija njegova gdje on nije pokazao sa svoj talenat i veličinu. Te 2 godine, ali to nije samo, on je bio samo jedan. Znači, ali je opet bio prepoznatljiv za taj klub. U to vrijeme su bila samo 3 stranca, neko danas ima 20 stranaca, 22 igrača. On je bio jedan od ta 3 stranca i bio je prepoznatljiv, ali taj klub nije beležio neke velike rezultate što se od tog kluba očekivalo, zajedno sa Vujadinom Boškom koji je bio tada trener. Kad je otišao u Sampdoriju, Sampdorija je igrala strašno to vreme. Posle toga je otišao u Inter, tu su bili prvaci,
države. Laciju. Ne, prvo je bio Lazio, izvinjavam se, posle Sampdori je bio Lazio. 6 godina bili su prvaci države. Osvojili su kup kupova, sad da ne bi nešto preskočio, mislim da je kup i bio, kasnije još u Inter isto bio prvak države. Tako da je uglavnom se za klubove gde on igrao vezivali se uspesi. Tako da, ali on je i sam bio takav, on je uvijek bio pobednik. To je ona njegova crta, nikad nije hteo da gubi. Pa čak i smo ja i on igrali bilijara, pa ne želi da izgubi. Bez obzira da li igramo za džaba ili za večeru. Tako da, obično kad tam bio je u bilijaru, bio stvarno dobar. Ja, kad smo već pričali o tim anegdotama, mogu da dodam, recimo, mi kad igramo tako, normalno bi bio je bolje. Ali se dešalo da ja njega dobijem, normalno. E sad, čim on izgubi, on traži revanšu, iako vam neđe igramo. Prvo kad večeramo, ručamo da plati tu večeru, onda može da igramo. Ne, hoće odmah, ne može odmah. I onda to mi idemo na večeru, niko s nikim ne priča, ko što sam kao pozivio. Ali jedemo, izlazimo, sve normalno. Tako da, i nije to bio jedini put da se mi svađamo. Znači, nikad niko nije zvao kad smo ja imam posvađan. Mi i dalje izlazimo, i dalje idemo na ručak večeru skupa. Ne pričamo mi dok jedan od nas dvojice ne progovori. Ali nikad nas niko nije vidio posvađane, nikad niko nije video za svi ovi 35-6 godina. A verujem da smo se svađali između sebe, jer to bila svađa, to je bila samo razmjena nekih mišljenja i ubeđivanja. Obično iz toga i proizlaze tako neke, da tako kažem, bezazlene svađe, ali nama nikad nisu znali da smo mi u nekom problemu. Nikad to nismo prema javnosti dali. Zato su ljudi nikad nisu ni mogli da veruju, kaže, svaka vam čast, držite se posle toliko godina. Ne znam da je to u Srbiji, valjda nije normalno, a za nas je to bilo normalno. Čitao sam u njegovoj knjizi isto koliko je on volio zapravo Zvezdu. Koliko je zapravo volio, evo, kako je vama, šta je vama pričao, kad je gledao utakmice, kako je doživljavao sve to van... Dobro, da vam kažem, on jeste voleo Zvezdu, voleo je i Vojvodinu. Samim tim što smo ovde pravili tu oproštajnu utakmicu je dokaz da je on bio mnogo vezan za ovaj grad i za ovaj klub. Zvezda je bila nešto drugo. Zvezda je ono, ostvarenje dečačkog sna. Mislim, moramo biti realni. On je došao u Vojvodinu da bi se afirmisao, kao i svi mnogi, ali svi mi koji nismo iz Novog Sada, tek kad dođemo u Novi Sad i kad dođemo u Vojvodinu, onda shvatimo da je to to. A onda, posle Vojvodine, svi traže neku stepenicu više, ako smo svi tražili, onda su njegov odlazak u Zvezdu je bilo ostvarenje njegovog sna, moram da priznam. Ali ni u snu, verovatno, nije mislio da će sa Zvezdom da postane evropski svjetski prvak u tim godinama u kojima on bio. Tako da, mislim, voleo i ovaj grad, i ovaj klub, i Crvenu Zvezdu, i Beograd. Ne mogu da tu povučem neku paralelu, mislim da ih je voleo podjednako. Možete da vam opišete to, kako uopšte je nastalo, kada je sklopljen i taj dogovor da budete kumovi, kako je, jel to ovde kad ste u Vojvodini bili pa, zajedno? Pa, jeste, dok smo još bili u Vojvodini, e sad ne mogu da budem decidirano tačan, ali u tom periodu, da je Zvezda Vojvodina, uglavnom, u sve te priče, normalno smo pričali danas, sutra, kad se bude ženio, ko se bude prvi ženio, da budem ja kum njemu ili on meni. I onda je on, kad je dobio prvog sina, onda me zvao, kaže, ja ga pitao, pa kako će se zvati sin? Kaže, pa kako, Miroslav. Tako da, to je bio neki dogovor. Što znači dogovor? Sve su to bile priče, ko je tad mislio da će to nekada se ostvari i da ide u tom pravcu. Jednostavno, neke stvari ne mogu da se planiraju. Ali eto, neke naše, što se kaže, ajde, kumstvo je to ozbiljna stvar. I zato smo, to smo obećali jedan drugome. I da će to tako biti. Ali za imena dece, to je više bilo u nekoj priči šale, ali on je prvi potegao taj potez. Ja sam mu kasnije, ajde, tako kažem, na neki način uzvratio. I moj prvi sin se zove, to jest jedini sin. Imam još dve ćerke. Se isto zove Siniša. Mislim da je to jedna lepa stvar i to je samo dokaz nekog našeg prijateljstva i poverenja i svega ostalog.
Arijana je nevjerovatno nešto u njegovom životu donela. I sam je pričao kako su se upoznali na nekoj večeri i kako je to kao da ga je grom pogodio. Kako je bila ta ljubav između njih? Eto? Pa dobro, mislim, ta ljubav, ja se sjećam kad je on nju video i kad je prvi put izašao s njom, čuli smo se posto toga i pričao mi je da je sreo, kaže, u ženu će 100%. Rekao se, čekaj malo, prvi put je vidiš u životu, jedan put već je ženiš. Kaže, vidit ćeš 100%, kaže, to je to. Ja kažem, dobro, kome, ako ti miš da je to tako. Ja još tad nisam ni vidio, ni znam o kome se radi. Tako da je to velika ljubav i to je što se kaže ljubav na prvi pogled. I, hvala Bogu, imaju petero dece i voljeli su se do zadnjega dana. Mislim, nesmanjenom žestinom. Da li se sjećate možda svadbi? Kako je izgledalo, pošto su bile dve svadbe, jedna je bila i u Rimu, jedna u Sremskim Karlovcima. I to nekoliko godina kasnije. Pa jest, mislim, normalno se sjećam sad, pošto sam bio kum i na jednoj i na drugoj, i na svakoj koja je bila. Nekad se kum i ne sjećam. Ali, mi smo to obavljali, te pijanke smo uglavnom obavljali dan pre. Tako da, posjećam se, normalno to su bile veličanstvene stvari, znate kako, nije mala stvar biti nekom kumu. I ja njemu i on meni, to su stvari koje se pamte, znači uvijek je bilo veselo, uvijek je bilo, da tako kažem, ali sa nekim respektom, nisu se tu nikad dešavale neke stvari kojima nije bilo mjesto tu, znači mislim da uvijek bilo na nivou. Ako se dobro sjećam, gledao sam neke slike, mislim da je Jay pevao na svadbi i... To je, ne, Jay je pevao... Ili je to pošto... Ne, to je bilo na oproštajnoj utakmici, da. Na oproštajnoj utakmici je, tu je bio i Goran Bregović, tu je bio i Jay, to je bilo neko društvo, ali dobro. Mislim, tih događaja, iskreno sad ne mogu da ih poslažem sve, pošto je takvih događaja bilo jako puno. I bilo je uvek puno dobrog društva, dobrih pevača, dobrih ljudi oko nas. Izbjegavali smo te negativne tipove s kojima nismo mogli da se opustimo onako kako smo mi to znali, na koji način, i nismo izbjegavali smo negativce. Tako da svi oko nas su bili uglavnom pozitivni. Uvijek smo se lepo družili i to je uvijek ostalo između nas. Nikad nije završalo po nekim novinama. Jer to nikad nismo htjeli da dođe do toga. Možete da se možda sjetite neke anegdote oko te oproštene utakmice? To je bio baš ozbiljan spektakl. Ibrahimović je nešto tražio isto, neke ćevape, sarne. Išle su one pljeskavice, one i... Ne, fotografije. Te pljeskavice su bile u Beogradu, kada je bilo otvorenje ovaj... Taj dan je otvarao Đorđević, otvarao... Taj XXL, kako zna ta njegova diskoteka, a pre toga je bilo otvaranje Svitjersa, gde on dovoljati svoje drugare da malo popričaju. A što se tiče same utakmice, pa znate kako, tu je bilo mnogo poznatih ljudi. Znate, sama situacija da vam divac stane da brani na gol, mislim, normalno, bilo je tu smeha, bilo je tu svega, tako da, recimo, kad smo došli u diskoteku Giardino, gore na krovu, tu su došli svi. I tu je bilo već određeni broj ljudi koji su tu nas čekali. Jedno su se ovi svi stranci, mi smo bili sa suprugama, svi stranci su se oduševljavali kako mi imamo lepe žene. I nisu mogli da veruju, kaže, kako je moguće da ovdje uspevaju tako lepe žene. Eto, to je jedna od nekih anegdota gdje su oni stalo čudili, moguće. Rekam, što je moguće. Znamo da izaberemo, na kraju smo i tako i radili obojica. Možete sad isto da se prisjetite nekih svih sveta saradnje kroz trenersku karijeru. Znači i posle igračke nastavili ste zajedno da radite... Pa jeste, prvo smo radili u Fudbalskom savezu Srbije, to je Srbije i Crne Gore, kako se to već tada nazivalo. Srbija je već bila. Srbija je već bila, tako. Pa dobro, ja sam tada radio kao scout, išao sam da pratim naše protivnike buduće, ali smo surađivali normalno svakodnevno i šta te znam. Kasnije je on otišao u Sampdoriju, ne bi li ih izvadio, to je spasao ispadanja što se i desilo.
Ja tad nisam još bio s njim, ja sam s njim krenuo da radim kad je otišao u Milano. I s njim sam radio u Milanu, pa posle smo otišli u Torino i posle Torina smo otišli u Bolonju. Ali u ova dva prethodna kluba sam radio kao scout, isto gledao protivnike, gledao igrača naše koji su bili nam potrebni. Ali smo se, ono, svakodnevno se nismo vidjeli, pošto sam ja dolazio, ajde da kažemo, svaki desetak dana i ostajao po 4-5 dana. Ali normalno, telefon je uvijek bio tu, ali sam zadnjih 5 godina radio kao njegov prvi pomoćnik u Bolonji. Tako da, i u tu Bolonju smo otišli, to je bilo, niko normalan ne bi otišao tamo, jer su oni već vidjeli nju u drugoj lizi. Ali eto, mi smo imali tu sreću i dali samo sreća. Mislim da je tu bilo mnogo i znanja. I volje i želje da se nešto napravi. Što smo radili, na kraju smo završili u sredini tabela na 10. mjestu. Kasnije, sve te godine, smo radili tamo, sarađivali na najbolji mogući način. Ali, nažalost, eto, tu smo i sa nekim radom daljim i završili. Tako da, malo je mala tužni kraj. Ne malo, nego jako. Tu se zapravo i desilo, tu je i saznao za tu bolest. Kada ste vi saznali to? Kada nam je rekao? Pa znate kako, mi smo se vratili te godine, to je 2019. Mi smo se vratili sa odmora i on je osjećao neke bolove. Prvi trening, tamo smo došli, šta ima ovo, nemam ništa, ja kažem, nešto me prepona, me boli ovo, kao igrao sam padel, pa izgleda sam negdje istegao. Pošto mi imamo odmah pored sportskog centra, je bio izokinetik jedna, to je, ajde tako kažemo, medicinska ustanova za sportiste. I on je otišao odmah da, na pregled i odmah je uradio magnetnu rezonansu. I sutradan, i je trebao da ide po nalaze te, da mu to... I on je otišao po to da mu čitaju to. I pošto sam ga završio sa trenerom, čekam da završi on te preglede kod doktora i da idemo na večeru. I sad ja njega već čekam dugo ga čekam. I odjednom on dolazi i je kao, pa gde si ti? Čekam te dugo. Ma kao, aj pričat ću ti u auto. I mi sedamo u auto. I kao, što je bilo? Pa kao, znaš šta mi je rekao doktor? Što ti je rekao doktor? Pa kaže, ili imam neku jaku upalu u ovom delu, ili kaže, imam leukemiju. Ovo je, kao si ti normalno, o čem pričaš te? Kako leukemija crna? Pa kaže, ne znam. A mi sutra ujutru idemo u Madonu di Campiglia na priprave. Sad idemo na večeru, pa ni to on priča, ni ti ja pričam. Mislim, ne zna to niko, znamo ja i on. Kaže on, ja sutra ujutru idem da vadim koštanu srž i to će biti onda 100% tačno. Ti reci ovima da sam ja bolestan, da imam temperaturu i da će ja doći naveče. Ništa, nema tu spavanja, ne spava ni on i ja, nema tu, razmišljaš. Ja googlam po internetu da vidim koji su to simptomi od te bolesti, ovo ono. I sve normalno, tešimo se da to, mislim, ne mogu da verujem tako nešto. I ništa, ja ujutro odlazim na stadion i odlazim na Madonu di Campiglia i ja im kažem da se Niš ima neku temperaturu i da najbolje da ostane danas tu, pa će on doći sutra ujutro ili možda večeras ako mu bude bilo bolje. Niko ne zna. I on, kao čim izvadi, to sve ide ubrzano tamo u tom, ta San Orsova bolnica koja je jedna od tri najbolje u svijetu za te vrste bolesti. I onda mi ovo naveče, oko 9 sati, zove. Šta ima? Kaže, imam leukemiju. Pazi, to je kraj. Kraj sveta. I ništa, posle toga je, ne znam. Onda je obaveštavao sve svoje, verovatno, u kući. Sad ne znam kako je to išlo dalje, ali... Ali to je jako tužno, jako teško, to je... Teško je pričati o tome. Eto, tako smo saznali, ali eto, kasnije se krenulo
to lečenje, on je to obznanio, napravio konferenciju za štampu nakon dva dana i uspešno se izlečio prvi put. On je jedno vreme pio po neke 25-6 tableta dnevno. Mislim, ja sam odlazio kod njega svakodnevno. U Italiji nije to lako, on je lako bio u sobi koja je bila hermetički zatvorena. To je bila soba koja je bila sterilna. Znate, kad 2-3 mjeseca ne izađete iz sobe. A ja sam dolazio sa onim kapa, maska, mantil, na cipelama tragače. To je... Ja sam, kad je mogao da jede neke stvari, onda sam ja to sve donosio tamo u bolnicu. Tako da sam... Kad god sam mogao, znači, svaki dan ili svaki drugi dan, ali uglavnom svaki dan sam odlazio kod njega, eto, čisto da mu nešto odnesem, da ga vidim, da popričamo, ali teško je o tim situacijama i pričati i nekog bodriti. Kad ti se boriš da je to, to je strašno. Znači, mislim, to ne volim više da se... I to je sve bilo, da tako kažem, na neki način pobedio je, kažem opet, 25 tableta je, te njegove hemioterapije, kada on ne može ni da jede, ni da pije, ne može da oda, mislim, to i dođeš da ga, kada ga gledaš, nije ti dobro. Šta da mu kažeš? Tako da, ali na kraju sve to pobedio. I izlečio se. Znači, sa 25-6 tableta dnevno došlo je da ne pije više nijedno. Ja znam, mi smo se skidali jedan po drugo i svaki dan smo skupa. Svaki dan. Dakle, danas, ne znam, pio je 25-6 tableta, danas je još ostalo 7, pa 5, pa to je trajalo jednu godinu, godinu i po dana. Ja sećam se o mene, on mene obično zvao Srbine. Kad Srbine vidi zadnja, i tad je prestao da pije tablete. Znači, čovjek se izlečio. I ko sretniji. Mislim. I eto, da je vrati se. Tako da, sada ne ulazimo u detalje svega što je bilo još jednom, ali nije bilo lako. Ali koliko ste i vi ponosni na tu njegovu borbu? I on je generalno postao simbol borbe, jer takva hrabrost dugo nije viđena. Pa dobro, znate kako, normalno, on je na svoj način uvijek je bio borac. A u ovom slučaju je bio, znate kako, to biti u toj situaciji kad ti svjesno boriš za svoj život i znaš čim se boriš, mislim, to... Borba za život, bez, ja ne mogu da pričam, ja, hvala Bogu, još nisam imao borbu za život na taj način, tako da... Znate kako, teško je pričati iz ove fotelje o nekome ko se borio za život i na koji način. On je to upisao u svoju knjigu, tako da... Tamo se to najbolje može opisati. Njegovo osjećanje i to... Ja sam se nagledao svega toga. Ni sam ne znam kako bi se to opisao. Ali, kroz šta je on prošao, ne znam da li to još nekom može da proće. Izborio se, drugi put nije uspeo, tako da... To je i više nego teško prihvatiti kao činjenicu. Nije lako. Nikome koga je dobro poznavao. Ne znam šta bih rekao. Koliko vam je tek onda teško bilo kada je već bilo... Kad su i doktori rekli da više nema nade, da je... Znate kako? Svi smo se mi... Svi smo se mi do zadnjeg dana nadali da... Da uvijek ima nade, da desit će se neko čudo. Znači, i onoga časa kad sam ga vidio u krevetu, kad su govorili da nema nade, ja sam mislio, polako sam. Ali onda kad dođe kraj, onda ni tad ne vjeruješ. Ni tad ne vjeruješ, pa i kad prođe neko vreme, opet ne vjeruješ. Misliš da sanjaš. Ali... Da li se sjećate posljednjeg razgovora? Sada ti puno pitaš.
Pa ne, ja sam zadnji put bio s njim u Bergamo, u toj bolnici. Ja sam odlazio za Novi Sad, on je odlazio za Rim. I kao, ne može da bude više tu, kao moram da izađem. Sve je bilo ono, manje više normalno, iako je bio slab. Važi kao, ajde, on ide tamo. To je upravo ovo vreme bilo. Pa se vidimo za jednu nedelju, dve dana. I tad smo se zadnji put videli. Tako da... Ne znam šta bi tu dodao. Nije lako pričati o tome, iskreno. I ti stvari... Nekad izbjegavam i da se sećam. Sećam se samo onih lepih stvari. Pošto ove ružne stvari ja ne mogu da promenim. Da mogu... Sad ne bi pričali o ovome. I... Da je to neko mogao da promeni, da se neko izbori s tim, on je bio sigurno prvi koji bi to radio. Jer ta njegova snaga i mentalna i fizička i svaka. Retko ko je to posjedovao. Mnogi ne bi preživjeli ni ono prvo. Što znači da ovo drugo što se desilo, da je bilo neizbežno. Da je jednostavno, kada on nije mogao da se izbori, to je to. Kasnije i pokazano je koliko je zapravo veliki, ko je sve došao na sahranu. Tu je došao krem, bela krem, cele Italije, Srbije, fudbala, sveta, politike, strade. Pa dobro, to je upravo to. To je samo dokaz koliko on bio veliki. I to je... Odali smo mu počast za sve što radi u životu i... Jel da to nije bilo, da on nije bio takav kako ga, o čemu smo čitavo vreme pričali, sigurno da bi mnogi našli razlog da se tu ne pojave. Ali, mislim, znate kako, znate, ne treba zamerati ni onome ko nije došao. Znači, Siniša je dokazan i pokazan i kao čovjek i kao sportista. Znači, meni je suvišno i deplasirano pričati o ovo što njemu, kakav je bio, kakav je bio. Za mene je bio najbolji i najveći, tako da... Mislim, o tome ne volim da pričam. Njega nije bilo potrebno hvaliti nigde. I pred nikim. On je to sve svojim delima pokazao i dokazao, tako da... Suviše je veliki da bi ja morao da ga hvalim. Ako bi mogli jednom rečju da ga opišete, da možete sad, da... Koja bi to reč bila? Pa, šta ja reći, mislim da je bio neponovljiv. U svakom pogledu.